Poštovani gledalci Radio Televizije Mlava, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje naše kratke forme. Povod naravno je tu. Nekako smo ovih dana malo više nego što je uobičajeno u nekim, da tako kažem, sportskim vodama ili da budemo onako krajnje precizan u fudbalskim vodama. Rekli bi neki, to je ono najvažnija sporedna stvar na svetu. Ja ću da izbegnem tu sintagmu, nego ću reći da je to jedna onako divna prilika i divno druženje, divna prilika za eto druženje tako među ljudima, za eto poziv mladim ljudima da onako što se kaže malo više se angažuju oko tih nekih fizičkih aktivnosti i samim tim malo manje oko kafića i svih onih drugih mesta koje su pretpostavljene njima isto tako zanimljive i interesantne. Naime, počinje sezona turnira, nadamo se da konačno dolazi ono lepo, prolećno, letnje vreme. E pa, prvi u nizu tih turnira koji će se dešavati ovde na teritoriji naše opštine nas vodi u selo Zabrđe. Turnir u malom fudbalu, Zabrđe 2017. ili Trojica 2017. Sad će meni pomoći naš moj i vaš sagovornik. Gost je dakle Marko Životić, ovde je ispred organizacionog odbora ovog turnira. Marko, dobar dan i hvala što se odazvao našem pozivu da budeš gost na RTV Mlava. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala na poziv. Ja kako se zove, sam bio u dilemi kad sam nervio, da li je to Trojica 2017. ili Zabrđe 2017. turnir? Pa to je Trojica, to je znači seoska zavetina i to je već treća godina za redom kako mi organizujemo taj turnir i postala je tradicija, što je naš cilj i bio na početku te organizacije. Drago nam je da je tako, da je to zaživjela ta vaša inicijativa. Reci mi, kako je iskustvo, kako ste zadovoljni onako vi ispred sela, ispred organizacijalnog odbora, odzivom ljudi, znači mlade ekipa u ove prethodne dve godine? Pa, prve dve godine to je bilo izuzetno dobro, čak i preko nekih iznad naših očekivanja. Nadamo se da će ove godine biti još bolje, trudimo se i postaje sve ozbiljnije, fond nagrada nam je sve veći i sve više sponzora imamo, tako da nema razloga da bude drugačije. Doći ćemo na tu priču. Reci mi, kad pričamo o tome da je nešto iznad vaših očekivanja, imate li neki, koliko je bilo ekipa prethodne godine, recimo? Pa, prethodne godine je bilo preko 24 ekipe, a ove godine smo ograničili na 24. Limitirate, znači? Da, na 24 zbog sistema takmičenja, da ne bi pravili neke pomake, jer postoji sistem, znači ide prvi krug, drugi krug, četvrtfinale i polufinale, do sada smo imali problema, sada je već to mnogo ozbiljnije, mora da postoji neki red. Reci mi, jel imate više rangova u kojoj će se takmičiti ili je to nekaj standard? Ne, bit će samo seniori i bit će tu nekih revijalnih utakmica. Tipa veterani možda? Tipa veterani, dečaci škole futbala i tako to. Dobro, kaži mi, pretpostavljam da rok za prijavu teče, ali tako? Da, da, rok je do 19. maja ove godine. To je znači još nekih desetak dana. Desetak dana i izvlačenje će biti 20. maja. Turnir se počinje 21. a završa se 5. juna. Da, da, tu je negde Trojica, tako pri kraju turnira. Kako ide sa ono, pomenuo si sponzore da ovaj... Da, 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 pa prošle godine smo imali 32 sponzora, što je izuzetno za jedno selo, znači neverovatno. Ove godine imamo u vidu da imamo čak i više sponzora od prošle godine. I nadam se da će to sve... Da, onako, da bude kako treba i da nagradni fond malo da se odrazi. Kad je u pitanju nagradni fond, koje su nagrade, kada biste predvidili? Nagrade su, prva nagrada će biti 60.000 dinara, druga 40, treća 20. Odlučili smo ove godine da damo i četvrtu nagradu, to će biti 5.000 dinara, znači povratak uplate, koja i uplate će biti 5.000 dinara. Tamo da, da mi to kažemo, dobro. Jer i ta ekipa koja osvoji četvrto mesto sigurno zaslužuje u takvoj konkurenciji neku nagradu. Da, da, da. To je ekipa koja je ušla u polufinale, tako, pa dobro. Reci mi, što se tiče organizacije, mesta gde se održava, evo, ja mislim da vidimo ove kadrove. Pa evo, ovde vidimo, znači, to je u školskom dvorištu u Zabrđu. Dobro. Tu imamo jednu specifičnu situaciju, pošto nam dimenzije terena ne dozvoljavaju, da se ovaj turnir jedini igra u sistemu 3+1, tako da se razlikuje od drugih i po tome. Manji je teren. Manji je teren nego uobičajeno. Dobro. Vidimo i tu neki prateći kulturno-umetnički program, tako? Će li to biti i ove godine? Naravno, naravno. U saradnji sa kulturno-umetničkim društvom iz Zabrđa uradit ćemo sve da to protekne kao što je bilo i prošle godine, naravno još bolje. Dobro. Pomenuo si uplatu, pomenuo si nagradu, je li do sada ima već neke prijavljene ekipe? Pa imam do sada oko desetak ekipa, zato apelujem na sve koje žele da na vreme prijave svoje ekipe, da ne bi posle bilo
preko limite, onda ne bi mogli da stvarno dučiti. Dobro, još jednom da kažemo, znači, ajde da ovako, da sad, zbog gledalaca koji su možda malo kasnije uključili, nisu najpažljivije slušali, kotizacija je 5000. 5000 dinara, turnir počinje 21. maja, završava se prijavljanje. Ali do 19. zapravo uplata, do 20. je izvlačenje, 21. počinje turnir, završava se 5. maja, prva nagrada je 60.000 dinara, druga 40, treća 20, četvrta nagrada je 5.000 dinara, i pozivam sve da dođu. Pretpostavljam da i naša opština, skupština opštine pokrovitelj isto ovaj. Pa ja moram da istaknem da mi imamo izuzetnu saradnju sa opštinom i sa predsednikom pre svega, ali i sa celim njegovim timom. I veoma smo zahvalni na tome za sad. Dobro. Ništa, hvala ti na ovim informacijama, zaista onako bilo je kratko, ali jasno, sportski, onako egzaktno. Ja bih iskoristio ovo tvoje prisustvo ovdje da te priupitam ovako što se Zabrđa tiče, šta ima novo, pretpostavljam da ovo nije jedina aktivnost, da se još nešto dešava. Ne, dosta toga se dešava ovih dana, znači posle turnira, ja mislim da je 18. juna, održava se završna manifestacija Susreta sela u Zabrđu. To nije slučajno zašto je završna u Zabrđu, jer ne znam koliko ljudi zna da su Zabrđe i Kamenovo, ja mislim, 61. godine prvi organizatori te manifestacije, tako da uopšte nije slučajno zašto se to završava u Zabrđu. Zašto će ove godine kod vas da bude, ono, kako se zove, ta završna ova manifestacija? Još jedan ima dosta razloga da se posjeti Zabrđe ovih dana. Da, ispratit ćemo mi to onako medijski, a što, kako si ti lepo rekao, dakle, građani koji imaju vremena i volje, ono, red bi bilo i da lično dođe da se uvere da je to zaista sve kako treba. Mi vam želimo da sve u onom organizacijalnom smislu protekne kako treba, da bude, imate onaj, dobra sportska takmičenja, dobre mečeve i što je moguće više posetilaca publike, tako sa strane. Hvala vam i dođite i uverite se da će to dobro da proći. Što se nas tiče, mi smo sigurno tamo. Kao medijski pokrovite. Marko, hvala ti još jednom na ovom gostovanju, na svim ovim informacijama koje si pružio nama i našim gledocima. Poštovani gledoci, hvala i vama na pažnji. Još jednom da na samom kraju kažem, dakle, Zabrđe 2017. odnosno Trojica 2017. prvi turnir u malom fudbalu, ako se ne varam, na teritoriji naše opštine, startuje dakle od 21. maja u Zabrđu. Izvolite. A što se našeg programa tiče, prijatno i do slušanja i do gledanja. Živeli!